dr. Joe Dispenza, odnosno Snaga vašeg uma, knjiga koja se bavi... Samo poređala kao da sam namerno. Snimaš? Hm? Ajde, ajde. Kako ti se ovo buva, sunce? Gde si ti, čovek moj? Dobro jutro, ljudi, i dobrodošli u novi vlog. Tradicija postaje da se javljam kao da sam, da me poplava izbacila. Međutim, danas sam se probudila i meni toliko nos curi da... Ono, izašla sam na 15 minuta napolje i mene odmah sinusi zezaju. Nakon remonta... Evo mene. Sada je 1 i 5, u 2 imamo ovaj sastanak nedeljni preko Zooma, gde oni pričaju šta rade, a ja tu blejim kao magarac i gledam šta rade, jer ja fazon i onda kažem 2 minuta, oni pričaju po 10, na primer. Ali dobro, okej, na praksi sam. Narode, hoćemo da otvorimo ovaj paket, samo što Anđelija mora da nađe magaze, samo sekundica, a evo ih. I više mi oči. Prvo sam završila postove, to jest poslala sam objave za jednu stranicu i sada možemo da vidimo šta mi tu imamo ovdje. Ko me prati na Instagramu zna šta sam naručila, ali hajde i ovdje da pokažem, jer ja volim da gledam ovako kad rade unboxing knjigica. I svega, i garderobe, i knjiga, i šta hoćeš. Plašim se da ne presečem neku knjigu. Sad se možda vidimo. Ajde. Prva knjiga koju sam uzela jeste... E, zabole me. Bukvalno. Znam da su mnogi, ali mnogi ljudi pričali o ovoj knjizi i da su je čitali i da su bili oduševljeni, tako da hoću da vidim o čemu se to radi i sviđa mi se naziv, jel te? Tako da, prva knjiga je ova. Neko od ovih knjiga ću pokloniti na Instagramu, tako da ukoliko želite i da možda ostavite neku knjigu, zapratite me na Instagramu. Aha, ovo mi je dobro. Knjiga koju baš odavno znam da ona postoji i da je sjajna i da je svi hvale. I sada sam rešila i da je uzmem i da je pročitam. Došlo je vreme i na nju. Knjiga je Placebo ste vi, dr. Joe Dispenza, odnosno Snaga vašeg uma, knjiga koja se bavi time. Mislim, govori vam sam naziv. O čemu se radi, kada ja pročitam javim utiske i sve kada pročitam javit ću vam utiske. Naredna knjiga jeste Muškarci vole žene koje vole sebe. Ovaj naziv me je privukao, također sam vidjela mnogi ljudi da je čitaju i poželjela sam i ja da pročitam. Tako da, to je sljedeća knjiga. Baš ono, nemam neka očekivanja od ove knjige, vidjet ćemo kakva će biti. Sljedeća knjiga, jao kako je dobar ovaj tvrd povez. Umeci ljubavi, Erich Fromm. Knjiga koju sam, ja mislim, čula od Dušana Blagojevića, Blago za dušu ovde na YouTube-u. Jao, baš mi se sviđa što je tvrd ovaj povez. Baš lepo izgleda, a i mislim da je sjajna. I knjiga koju sam nekome poklonila, međutim, sada sam kupila dopunjeno izdanje, svi je hvale i zaista želim i ja da je pročitam, Bogati otac, siromašni otac. Eto, ukoliko ste pročitali neku od ovih knjiga, molim vas javite mi utiske, pišite mi u komentarima ili na Instagramu. Tako da vidjet ću kome ću, šta da, mislim, koje ću na giveaway da stavim, a koje ću da ostavim za sebe. Tako da, eto. Odoh sada da snimam video o savjeti za brucoše, mislim da će tako zvati. Mislim da će taj video značiti ljudima koji te upisuju fakultet. Eto.
Hej narode, izeditovala sam vlog i upravo ga kačim. Nije vlog, nego video, saveti za studente, brucoš i to. Da nam ne bude hladno nogicama, cehaj. Samo sekund, kako ti se ovo buva sunce ti? Gde si ti čovek moj? Tetkino. Joj. Sanji. Čekaj. S kim pijem prvu jutarnju kafu? Pa ja mojim vašketom. Da. Može. Isto ti? Da si ti? Hoćeš da pipneš? Isto hteo? Jesi, ja? A nije ništa, bebo. Pa misli da je nešto. Pipi sobu. Te je moja beba. Mogu reći. Jeste da uopšte nije lako proti djeta. Nije lako još da si, da hoda. Znači, haos bi bio. Ne može telefon. Ti ste uzme telefon. Neka. Šta je to već? Telefon? Bu. Ede. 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 Ajde. Evo sad ću to što je meni u krilo i da vadim. Šta je bre meni ovo sve stiglo? Hvala vam, bla. Ene, dobila sam i neku... Čekajte, dobila sam nešto na poklon. Šta je ovo? Nisam naručila nikakvu majicu. Ne, ovo nije majica. Šta je ljudi ovo? Je li ovo kao... Bademanica? Izgleda da jeste. Ede. Glada sam bavila bademanicu na poklon. Pa lepo. Slatko. Mislim, materijal je onako, ali dobro, ne biti. Ovako, naručila sam, jako licno je ovo, ja sam očekivala da je ovo veće. Naručila sam ovu kao maskicu sa krastavcem, neku novu, u liliju vegansku. Probat ćemo pa ćemo da vidimo kakva je. Ovo sam sestri naručila kremu neku koju ona koristi. Nećemo joj to sad otvarati, uglavnom ova neka afroditina. Onda sam naručila ovo i dobijete ovo gratis. To. Zatim imamo ovaj čistač lica ili ti ova umivalica. Ne znam ni kako se ovo zove. Ali sam i možda se skide šminka, mislim. Za to sam ga naručila. A ako ga otvorim danas, bit će dobro. U 3 imam ovaj zoom sa kolegijem, jer sam da mi objasni nešto što nisam razumela kako će da radim. E? Ovaj bioten, kao... Čišćenje lice, skinje šminke. Za normalnu do mešovitu kožu. E, ovdje su mi... ovdje ima puder, korektor i sve to. Još sam glupa. A gledaj kako sam ovo poređala kao da sam namjerno. Uzmem ovako lepo i sječem. Šta se mučim. Jao, i sjaj sam poručila. Da. Sad ćete da vidite.
Naručila sam dva ova, ova je za mene 10-ka, Catrice Camouflage Corrector i još jedan sam naručila za drugaricu. Mama je uzela ovaj karmin, sad ću da ga otvorim da vam pokažem. Samo sekundice, ovako ću to da prilepim. Što ne mogu da otvorim? Može. Vidite kako je boja, baš je lepa. Boja, to jest ovaj broj, ako nekog interesuje, jeste 927 Rose Spell Matte. Pa nisam htjela matte. Nema veze. E, ovo se čekalo. Kaže Catrice Voluminizing Lip Booster, ili kako god da se kaže. Uglavnom, ovo povećava kao usne, šta znam. Samo sekund. Da pokušam da ga otvorim. Nema veze, postaću. E, evo mi ga moj Bourjois Healthy Mix. Omiljeni puder, najprirodniji. 52 je moja nijansa. Obožavam ga i obožavam njegov miris. Zatim imamo maskaru. Ovu neku žutu Maybelline, kako god da se kaže. I još jedan list ovaj. Decit. To je to. Dobro jutro, narode. Nije jutro. Dobar dan. Zato što je 20 do 1, uopšte nije jutro. Danas je petak. Sad ću da vas pustim da vam ispričam. Plan za danas jeste da završim ovo što imam za praksu i onda da idem za Kragujevac. Da bih uzela skripte i sve što mi treba. Prešli smo na online nastavu, tačnije od ponedeljka, danas je petak, znači od ponedeljka, naredne dvije nedelje je 100% online. I onda, pošto su mi kolokvijumi za dvije nedelje, ne znam da li će se održavati uživo ili online, nije ni bitno. Ja moram prosto da odem da uzmem šta mi treba, odakle ću da učim. Tako da to ćemo danas da uradimo. Vodim vas sa mnom u Kragujevac. Treba da svratimo i do stana da pokupujemo neke stvari. Da uzmemo neke stvari. Kao što vidite, priča malo nepovezano. Neke stvari su se izdešavale od jutros. Nekako sam malo zbunjena. Ali nema veze. Što sam još htjela da vam kažem? Da. Uspavala sam se, ugasila sam sve alarme i u 11 sati me zove mama i kaže, ej, sigurno si se uspavala. I o, rekao, jesam. I onda šalji brzo sve što treba za praksu. To sam sve poslala. Sada hoću da samo malo spustim loptu, da popijem kafu i da se našminkam. Rekao, malo da, ono, da se uljudim i da gledam Teodorin vlog. Jer ja kad gledam, na primjer, Teodorin vlog, ja sam onako opustim, zato što je njen život trenutno ono kao ladovina i onda nekako kad nju gledam uđem u taj neki mod i stvarno nema razloga da se osjećam nekako pod pritiskom, iako se trenutno tako osjećam. Tako da, hajdemo u dan da se zajedno sa mnom onako malo smirite i opustite, da završimo te obavezice koje imamo. Pa večeras, ne znam, vidjet ću šta ću da radim. Možda. E ljudi, donela sam ovdje peglu, hoću da se ispeglam ili da uvijem, ne znam šta ću da uradim sa kosom. Jutros, to jest pre 2 sata, sam uradila ono negu lica. Sad kad je ovo hladno vrijeme, uglavnom stavim kremu i ono Alverde ulje od ruže iz DM-a, verovatno žene znate o čemu pričam, zato što kada pomešam kremu i to ulje, znate koliko mi bude nekako i lakše da razmažem i lice bude više hidrirano, tako mi se čini i moja mama isto tako kaže. Eto, to mi je baš super za zimu jer mi je dosta suva koža i baš me zateže koža zimi i generalno i leti nije toliko, kako se zove,
nešto sam previdjela, znači današnji dan je hit. E, Ellen, kao što sam vam pokazala, kupila sam novi ovaj Bourjois Healthy Mix, danas ćemo da ga otvorimo. Također, novi korektor i sjajčić ovaj. I još jedan karnjiv koji sam isto kupila, njega ćemo prvo da stavimo, pa ćemo stavimo ovaj sjaj. Mogla bih malo da vas primaknem, da vidite šta radim. Da popijemo kafu, da pustimo Teodoru i da se šminkamo. Za sve ljude koji me prate, a znaju za anksioznost i depresiju koja je bila prošle godine, imam utisak da sada ovaj pritisak koji osjećam što idem, na primjer, sama kolima do Kragujevca, je iz razloga što moja podsvest vraća film, jer sam ja pre godinu dana, kada sam bila totalno ono, anksiozno depresivna, išla, i to ja mislim da sam tad prvi put išla sama kolima za Kragujevac ili bilo gdje tako malo na dalje, i nije mi uopšte bilo svejedno, bila sam pod onako jakom stresom, ne znam kako to da objasnim, i imam utisak kao da moje tijelo se sad prisjetilo toga i zato se tako osjećam. Ali puštam ga da se tako, da izrazi sve što ima, i ako me je nešto anksioznost naučila, naučila me je da ne potiskujem i da puštam sebe da to izađe. Eto, ajde da se šminkamo i da sredimo ovaj haos. Najdobrije i da mi bude toplo, ukrala sam mami neki džemperčić, šta god. I upravo mi drugarica javlja da hoće i ona da ide sa mnom, tako da sad ćemo sačekamo nju i da krećemo. Što mi još treba, nemam pojma, to je to. Inače, da, ispravila sam kosu, nisam sve snimala jer kao puna mi je memorija i laptopa i telefona i stvarno nisam normalna jer mi je sve neorganizovano. Tako da, malo sam dodala ovog sjaja. I to bi vam bilo to. Kosa mi je poluprljava, ali okej. Okay. Ajmo u Kragujevac. Evo me, sela sam, čekam da mi se javi drugarica da krenemo. A inače, kad hoćeš da ideš negdje, a imaš ovo kao radno vrijeme, evo mi ga laptop ovdje. Na ovom svjetlu mogu da vam pokažem kakva mi je boja kose. Još se isprala, stvarno je prelepa. Koliko je lepa ovo sunce, samo što. Iško biste me vidjeli, bilo bi dobro. Oni tmurni dani su stvarno nas ubili sve. Uzeli smo skripte i idemo u stan sad, a ovo je situacija ponovo. Stigli smo u stan ovdje u Kragujevcu i ovdje je minus 10, zato što gasim grejanje kad krenem. Tako da malo da odmorimo, da pokupimo stvari i vraćamo se za čačak. Čaj, ipak sam se ne pije kafa, nego ćemo čaj. Ovdje je već to što kaže moja drugarica, ja sušim veš. Da, i da odmorimo u kuću. Ja totalno zaboravim da snimam. Vratila sam se u Čačak, u stan, sad sam malo odmorila. I odoh kod babe i dede, tačnije da se vidim malo sa babom i dedom i da uzmem mamu, koja je već tamo. Umorila sam se i
Drago mi je da sam to završila. I inače, pre sam imala strah od vožnje. Tako da, ovo što non stop vozim je sada veliki uspeh. Dobar dan ljudi i dobrodošli u još jedan novi dan u mom životu. Ili ti ne znam gde ću ubaciti ovaj video, verovatno u nedeljni vlog ili tako nešto. Toliko mi je puna memorija da mi se isključilo snimanje. Uglavnom, danas se neću šminkati više od ovoga. Bukvalno sam samo stavila maskaru, malo ovog rumenila i pudera minimalno. Dobro, i korektora malkice. Ali, eto, začistala sam obrve koje su spremne da se čupkaju. Međutim, mrzim je. Snimaš? E, ljudi. Idu. Dana i dana u kući, konačno sam izašla napolje sa prošetom i ne možete zamisliti koliko je prelepo vreme i uopšte nije hladno, ja sam se zabundala kao da je minus 10. Dobro jutro ljudi, nedelja je, ja sam naravno čupava. Hoću da vam pokažem moje nove noktiće koje sam sinoć uradila, mislim drugarica mi je uradila. Neobični su i razmišljala sam da li da uradim neke onako nude ili kako god da se kaže, međutim, ajde, da izađemo iz zone komfora da uradimo neke tamnije. Sad ću da okrenem kameru da vam pokažem kakvi su. Ovdje mi je svetlo, čekajte. Bukvalno, sad kad bi ovako gledali, rekli bi crni, ali zapravo imaju ljubičasti su onako tamno i cirkone ove, šljokice, ni cirkone, kao što vidite. Opet sam uradila gel lak, pa sljedeći put ćemo da radimo izlivanje. Ustala sam kasno, nedelja je, tako da odmor. Što sam još htjela da vam kažem. Danas ću da izeditujem kao day in life video. Vidjet ćemo koliko ću materijala imati, ali se nadam da će to biti dobro i zanimljivo. A posle toga ćemo vlog ili ću vidjeti što bude zanimljivije. Da li prvo vlog izbacim, pa onda day in life ili tako nešto. Sada ću da doručkujem i da pijem kafu u miru. Mnogo mi je drago da danas uživam. Do duše, juče sam uživala, ali nikad dosta. Kad ćete se uči, znači samo da vam pokažem što sam u Kragujevcu uzela skript. Knjige, skripte, a šta god. Mislim, nije strašno. To je za drugi kolokvijum. Ali treba krenuti, treba se nahraniti. Treba očupati oprave. To danas. Danas ćemo to da radimo. Sve je prazno. Izašla sam sad malo da prošetam i bukvalno samo oko prodavnica ovih gdje može nešto se kupi, ima ljudi, a generalno, da li zato što je nedelja, nemam pojma, nema, stvarno nema ljudi. Tako da baš je lepo za šetnju. Ovo, ne znam šta bi vam rekla za to, a ovo je serija.